nisu hteli da rizikuju ipak, znaš. I pamet. Sad ćemo uskoro sezona. Nema potrebe. I ho! Da vidimo. Je li ušlo ili nije? Brzo piši u chat. Je se važi ili se ne važi? Brzo piši u chat. Da. Evo ga. Pička ti, ma, idi malo gore. Uj! Kako da se ne važi, bret? Ajmo ga. Ijaaa!